Я сам Наджа. Я на мій пацу. Фуй. І зараз ćemo прогласити победнике Halloween giveaway. Та, jako smo srećne. Videli smo da je bilo jako puno vas koji su učestvovali. Previše učestvovali. I jako nam je drago zbog toga, tako da smo jako srećni što će neko dobiti sve ovo. I hajde da proglasimo pobednike. Ovako, prvi pobednik. Sećate se da su bila tri pobednika i sva tri pobednika su imala po tri poklona, koliko se ja sećam. Da, i od te grupice poklona mi ćemo svakom izabrati jedan, nećete znati, to će biti vaše iznenađenje koje ćete od ta tri dobiti, od te tri grupice poklona, kako god paketića. Tako da, hajde da proglasimo pobednika. Ovako, prvi pobednik se zove Sadin Hajrudinović, tako da veliki pozdrav za tebe i čestitamo. Sadin je izabran sa našeg web sajta. E sada, pobednik koji je izabran sa Instagrama je Luka, donja crta, tačka, 1234. I pobednica koja je izabrana sa naše Facebook stranice se zove Jovana Obradović. Čestitamo svima, mi smo se svima javili, tako da vas molimo da nam što prije odgovorite kako bi mogli da vam pošaljemo što prije poklon. Tako da jedva čekamo i da, pošto smo videli da je jako velika zainteresovanost za ovaj giveaway, mi smo odlučili da vam poklonimo još nešto vezano za Halloween. Što ja kažem Halloween? Zato što tako kaže, ja kažem Halloween, a ne znam zašto kažem Halloween. Tako da, hajde da priđemo na poklone. Prvi poklon je ova ruka. Ruka koja skuplja bombone, ovdje vam piše šta? Evo piše više, da. Trick or treat. Da, što znači, prevari me ili mi daj bombonu. I ovaj pacu visti kao na moje glavi. Ha, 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 jako strašno izgleda. Mislim da je to jako dobro da plašite sve ljude oko sebe. To je prvi poklon. Drugi poklon je ova, opet ova kantica, pošto vidjeli smo se mnogim ja svijetala, si su pisati hoću kanticu. I ovi zubi, sad ću pokušati kao što. I ovi zubi su zubi za zombije. Znači imamo i mi naše, znate kako su dobri. Ja bih što ima vrsta, ne veliko. Nađi na susta malo, ali ovo je mnogo zanimljivo. Vidite kako grozno izgledam, fuj. Tako da, to je poklon. I posljednji poklon je... ove oči, koje ste vidjeli u našem DIY videu. I ovo je... slične, da, ove nisu iste. I ovo je užasno stvar. I ovo je pauk. Tako da, pravila su ista kao i prošlog puta. Znači, možete da učestvujete na sve tri društvene mreže. Biramo tri pobednika. Da, jednog sa web sajta, jednog sa Instagrama i jednog sa naše Facebook strane. Tako je. Ju, moj paca vode, glupi paca! Pravila su opet isna, znači morate biti prijavljeni na oba kanala i napraviti screenshot toga i to poslati na bilo koju društvenu mrežu koju vi želite i... da, link drugog kanala vam se nalazi u opisu, tako da širite ovaj video. Volimo vas puno, lajkite, komentarišite, učestvujte i srećno svima. Ja i svim naš kanal. Ćao!